zovem se Milica Nešković, imam 12 godina, idem u školu Dr. Dragan Herzog i dobitnica sam nagrade čitalac godine. Pa mama mi je uvek čitala puno i onda kad sam ja naučila da čitam, počela sam da čitam. I tako volim, to mi je zanimacija, to mi je živa. Prvo sam pročitala, čitala sam u vilama, tako, pa onda sam počela sa ostalo, princeze, vile, veštice, čarobnjaci i tako da. A volim horror romane, volim ljubavne romane, volim trilogiju. Više mi je biblioteka da jedno 20 knjiga stavim na 100 i onda počnem da biram koja mi se sviđa. Pošto oni ne znaju već šta ja volim. Možda tako. Poslednja knjiga koju sam pročitala, najviše mi se sviđa, je Percy Jackson, Kraljeva cunja. Odličan sam džak i treniram karate. Mislim, trenirala sam ja i plivanje i mačevanje, tako. Sad nam u 6:15 ujutru, dok idem ka školi, čitam knjigu. Kad dođem u školu, učim, dok se vraćam kuće, opet čitam knjigu. Onda dođem kući i uradim domaće, pa opet čitam knjigu. I onda idem na te karate, pa kad se vratim s karate, čitam opet knjigu i to je to. I ponovno i malo što sam učila i to je to. Ovo su knjige koje sam poslednje pročitala. Ovo je od Milena Marketa, Spasavanje Franceske. A ovo sam sad počela da čitam, Paklene naprave su to. Pa ja bih voljela svašta da budem, ali sad mi se najviše sviđa Vaspitačica, posle Vaspitačica. I hoću još više knjiga da pročitam. Mojim drugarima bih rekla da počnu da čitaju. Pa makar 100 stranica da pročitaju, bit će to super. Onda ako im se sviđa, neka nastave dalje. Pošto je čitanje nešto da se odvojiš od ovog svijeta i uđeš u taj svijet knjige, mašte, snova, magije. Pozdravljam moju školu Dr. Dragan Herzog i sve moje drugare u školi.